I onda će da sade ovaj drvo. Od toga ništa nije urađeno. Onda smo mi sami, samo inicijativno, znači bez obzira na obećanje grada koje je bilo da će da nam ovaj, da zid od 3 metara i drvore da napravi, mi smo sami posle sadili, evo ove tuje sam ja sadio pre 25 godina. Vidite koliko im treba da porastu, 25 godina. Ovo smo pre 5 godina. Ovo je komšija sadio pre 5 godina. Vi što ste sadili, vi ste svaka čas za inicijativu ste vi preduzeli, našu inicijativu smo zamolili, vi ste krenuli na tamo, nijedno nije uspelo, čak ste izvadili. E sad, ja razumem da postoji potreba da se uredi groblje. I dole je sađeno. Isto. Da, jeste, razumem. Sađeno je po celu dužinu. Postoji potreba da se uredi groblje, ali ne na taj način. Kad bi moglo da vas zamolimo da nam bar to što vam smeta sa unutrašnje strane podkastrite, da nam taj drvore postavite, da sprečava vetar, sunce, pogled na groblje i da nam kese i sve što ide odavde ne dolazi. Smeta nama ništa gore, smeta nam dole. Ali zašto se hranjujete do ograde? Po zakonu bi trebalo da se od ograde odmaknete. Ama ko se hranjuje, to se hranjeno pre... To što onda evo, smeta? Evo pa je novi grobovi. Moj da priča tako. Imate novi grobovi, evo, ovo je novi grobovi. Ama gdje se nego će on imali grobno mesto? Da. I sada, razumeš? Dobro, neka se, kako se, sad ću da vam kažem. U redu, slažem se, evo do ovde ste došli i uredili ste, ovde ne može da se prođe. Uradite se ovako jedna staza do tog dela pa će se produžiti tamo, morali sad redom da sečem. Ama slažem se, nego nema od tamo odakle da se uradi. Pa ima mogućnosti gde može, kako ljudi prelaze. Evo ovde ima mesta, evo gde je vaša šefica. Gde je vaša šefica odande ima, vidi mogućnost da se pređe do toga i da se nastavi dalje. To ne spori me, ovo drvo ćemo da ostavimo. Stavite ovo što se može, sunutrašnje stane, malo podkastrite. Koliko smo napravili, dole koliko može. Ja vas zamoljavam. A što dole ne nasadite nešto? Ne moliš, nije do molbe, nego je do pokušaja da se napravi ovima koji traže. Možete li vi nama da obećate da ćete da nastavite sa drvoredom da se ovaj odradi, da se malo veće drveće stane? Ovo ću, evo, i s one strane imaš nasadjeno sve. Ajmo toliko tamo uz cigansku malo oko. Da li će ovo? Nema veze ko je mala, nego kažem, ima veze naša namera. Znači, kad smo sadili tamo, što ne bi ovde, sadili smo i ovde. A kad ste ovamo kod nas? Ono se uništilo. Kad nas vi ste cel red od dole do ovde. Cel red je nasaden. I tamo se beše primilo i vaši radnici da došli sve izvadili. Ma nisu naši radnici vadili, ko zna ko je... Vaši radnici, mi sadili. Vaši mi smo svedoci. Smeta meni groblje, ali lepo je da bude ograđeno. Groblje je groblje u Beogradu, pogledajte. Pa je ograđeno, pa lepo. Kako je ograđeno, pa zeleno. Kako te ne možeš da prolaziš, pored njega ne vidiš da je groblje. Kao park. U Beogradu groblje. Tako je. I? I svako je malo dalje od grada, malo je... Centru je Studenjak je pored groblja, studentski dom Jovana i Karlo. Staro kao i ovde u Zdravka Čelara i tako dalje. Pusti to nego Lešće. Lešće je dal u centru. Kažemo, pored da se sahranju, niko neće. Svi bi ovde. A kad se tu sahrane, onda gledaj, Toliću nema gde da se prođe. Pa što biraju? Pa neće, nemoj da im prodajete grobno mesto. Vi ste ti koje duče. Vi ne dozvolite, ne možemo ni da se sahrane tu ako vi... Vi nemoj da im prodajete grobno mesto onda. Ama ovde se ne prodaje više, znači ovde se ne prodaje. Da neće više ovde biti sahranjivanje. Ali ovaj ko je tu sahranjen ima grobno mesto. Pograda sam. Imate li vi predlog neki da to uradite drugačije? Da zaštitite. Ograda je ova visina ograda, ne može da li gore. Ali pored ograde je neka zaštita. Pogled preko ograde na grobu. Imamo pogled na kukuriš bez bazga. Drvore ćemo da nasadimo.